Pozdrav YouTuberi, dobrodošli na moj kanal, Dan ovdje, danas YouTuberi, radimo nešto novo, a to je moja anime porodica. Pa, da počne. Ali pre svega želio bih da kažem jeste da posjetite jednu grupu, Anime Squad, imat ćete ovdje i u deskripciji i pinovan komentar, tako da posjetite obaveznu grupu, grupa Kida, znači najbolja grupa u kojoj sam, tako da... Sada možemo da krenemo. Ako želite da budete u sljedećem klipu ili da dobijete shoutout od mog kanala, trebate samo da napišete dole u deskripciji, ne u deskripciji, u komentarima, nešto vezano za ovaj klip i da stavite hashtag denovci. Tako da, eto, možemo krenuti. Evo, anime porodica. Pa ne volim toliko da mešam anime sa stvarnim svetom, ali bi stvarno volio da postoji, na primjer, svet kao anime, bilo bi mnogo brutalno i ekstra. Aaaa, kawaii! Tako da, možemo krenuti. Izabrao sam za oca All Might, ili svemoćnog. Otac, šta mogu da kažem za oca? Vrhovni otac, pomagao bi mi u svemu. Bacao bi me do škole, lansirao bi me, trenirao bi me, tako da, eto. All Might mi je kao otac. Za majku sam izabrao Erzu Scarlet. Zašto sam Erzu? Zato što ženstvena je kad treba. Ima crvenu kosu i veoma vešta u borbama, tako da bi se slagala sa All Mightom. Ja bi bio Koshima Ryochi. To vam je iz anime Babysitter, koji ima brata Kotaro. Tako da on nema moći, prost lik, tako da ja bi bio taj. Šta mi fali? Za ženu bi izabrao Akame iz Akame ga Kill, zato što je ženstvena ponovo. Prelepe oči ima i plus ima demona u sebi, mislim mač je nešto nalik demonu. Tako da bila bi stvarno odlična žena i sastojali bi se od 4 dece, pa od tih bi bili sin Asta i sin Yumo. Oni bi bili nerazvojni, naravno oboje nose Grimori, jedan sa 5 detelinama, jedan sa 4 detelinama, tako da veoma bi pomagali. I za čerki sam izabrao 02 ili 002 kod iz animea Darling on the Frax sa 2H i ostaje nam Koneko. Koneko vam je iz High School DxD serijala. Ona ima moć, veoma je snažna, može da podiže stvari, da baca, tako da i plus ima moć mačke, tako da izabrao sam nju kao za čerku. Nema više šta reći YouTuberi, to je bila moja anime porodica, nadam se da se svidao ovaj klip, pardon. Ako jeste, ostavite like, share, subscribe. Nema što više reći, počeli smo s novim serijalima, nadam se da će vam se svidjeti. I da, ostanite mi vedri, uživajte i vidimo se.